Zadatak 12. Na grafiku je prikazana zavisnost vremena i brzine nekog tela. Naći put koje telo pređe za prvih 100 sekundi, a zatim nađi pređeni put do momenta kada se telo zaustavilo. Evo ga i grafik o kome pričamo u tekstu zadatka. Znači, ovo je naš grafik koji predstavlja neko kretanje. Kao što vidimo, telo ima neku početnu brzinu. Onda će telo da usporava, jer brzina opada, pa će nakon nekog vremena da se kreće ravnomerno, gde mu je brzina konstanta, pa će onda da ubrzava, jer vidimo da grafik raste na gore, ide na gore. I onda nakon nekog momenta ono ponovo usporava dok brzina ne bude nula, do momenta kada se telo zaustavilo. E pa dobro, ovaj zadatak ćemo da rešimo tako što ćemo prvo uzeti i podelit ćemo ovo naše veliko kretanje na nekoliko manjih kretanja. Naravno, to ćemo podeliti tačno tamo gde imamo određeno kretanje. Znači, od ovog momenta do ovog momenta telo usporava. To će biti prvi deo. Drugi deo je odavde do ovde, kada se kreće konstantnom brzinom. Treći deo će biti odavde do ovde, kada ubrzava. I četvrti deo je odavde do ovde, kada usporava. Znači, to ćemo opet označiti ovim ciframa, 0, 1, 2, 3, 4. To su vremenski periodi T1, T2, T3 i T4. Traži nam se da nađemo pređeni put za prvih 100 sekundi. Znači, odavde do ovde, ovde je 100 sekunda. Ako je ovo bilo vreme T1, T2, T3, isto ćemo tako označiti i S1, S2, S3. Prema tome, prvo u našem zadatku nam se traži da nađemo put S1 plus S2 plus S3. A zatim traži nam se da nađemo pređeni put do momenta kada se telo zaustavilo. Znači, to je do momenta kada se telo zaustavilo. Telo se zaustavilo u četvrtom momentu. Prema tome, to je još neki dodatni pređeni put koji ćemo označiti sa S4 i ukupan taj pređeni put jeste ovaj prošli plus ovih S4 ili možete da računate i S1, S2, S3 plus S4, kako god želite. Ajde sad da vidimo, znači, ovo je grafik, došli smo do zaključka šta nam se traži, sada da vidimo šta nam je dato. Kao što vidite, dosta podataka i sve te podatke vi treba da čitate sa grafika, jer grafik tome i služi. Data mi je početna brzina, V0 je 4 metra u sekundi, evo ovde, ovo je u početnom trenutku, V je 4. Znači, evo ovde, znači u početnom trenutku V je 4. Znači, V0 je 4 metra u sekundi. U trenutku 1, evo ga ovde trenutak 1, čitamo na grafiku, brzina je 2. U trenutku 2, brzina je ista. Znači, V1 je 2, V2 je 2. U trenutku 3, evo ovde, dolazimo do grafika, čitamo vrednost brzine, to je, evo ga ovde, 8. I u trenutku 4, evo ovde, čitamo vrednost brzine, to je 0 i 0. Isto važi i za vreme. T1 čitamo sa grafika od 0 do 40, to je 40 sekundi. T2 je od 40 do 60, to je 20 sekundi. T3 je od 60 do 100, to je 40 sekundi. I T4 je od 100 do 120, to je 20 sekundi. Ovo su sve podaci koje smo dobili samo tako što smo pročitali grafik. I sad, uz pomoć ovih podataka, mi ćemo da uzmemo i da izračunamo ovo S1, S2, S3 i ovo kasnije S4 koje nam treba. S1 je pređeni put za usporeno kretanje, ravnomerno usporeno kretanje, jer vidimo da brzina opada. Prema tome, formula za ravnomerno ubrzano kretanje je početna brzina puta vreme minus 1/2 a puta t na kvadrat. Imamo početnu brzinu, imamo t1, računamo. Njega računamo po formuli za ubrzanje, a je delta v kroz delta t, to je dakle v0 minus v1, kroz T1, kada zamenimo vrednosti i V0 i V1 imamo i T1 imamo, kad zamenimo dobijemo 4 metra u sekundi minus 2 metra u sekundi kroz 40 sekundi i dobijemo da je naše ubrzanje 1/20 metar kroz sekund na kvadrat. Sad se vratimo nazad na pređeni put, pošto sad imamo sve, zamenimo vrednosti, 4 metra u sekundi puta 40 sekundi minus 1/2 puta 1/20 metar kroz sekund na kvadrat,
puta 40 na kvadrat puta sekund na kvadrat. Nemojte da zaboravite da ovaj kvadrat ide na sekundu. Ovo kada sve sredite, skratite, računajte, treba da dobijete 120 metara. Znači, S1 pređeni put od nule do jedinice je 120 metara. Što se tiče S2, pa formula za S2 biće V puta T. Zašto? Zato što je ovo ravnomerno pravolinijsko kretanje, znači kretanje bez ubrzanja, to ste radili u šestom osnovne. Formula V je jednako S kroz T, odatle S je jednako V puta T. Pređeni put za ovo kretanje je S2 jednako je V2 puta T2. V2 i T2 imamo, samo zamenimo, izračunamo i dobijamo da je pređeni put od jedinice do dvojke, to jest S2 je 40 metara. Idemo sada da izračunamo S3, znači ovde su naši podaci koji nam trebaju za dalji rad. S3 je, kao što ste videli sa grafika, ubrzano kretanje. Znači, pređeni put za ravnomerno ubrzano kretanje je početna brzina puta vreme plus jedna polovina ubrzanja puta vreme na kvadrat. Početna brzina u našem datom momentu za naše kretanje iz dvojke u trojku je V2. Vreme tog kretanja je, smo označili sa T3 i ubrzanje je A3. Označit ćemo to ubrzanje sa A3, a vreme T3 je isto ovo vreme. Imamo brzinu i vreme, ali nemamo ubrzanje, znači ubrzanje treba da izračunamo. Ubrzanje je V3 minus V2 kroz T3. Kad zamenimo sve te vrednosti, imate ovde V3, V2, T3. Zamenite 8 metara u sekundi minus 2 metara u sekundi kroz 40 sekundi. To kad se sredi dobijate 6 kroz 40, to je 3 kroz 20 metara kroz sekund na kvadrat. Sad se vratimo na pređeni put, zamenite sve vrednosti, dobija se ovo. Kada se ovo sredi, dobijamo 80 metara plus 3 kroz 40 puta 40 na kvadrat puta metar. Ovaj kvadrat je 40, će se skratiti, 3 puta 40, to je 120 i ovih 80, to je 200 metara. To je bilo S3. Evo sad ćemo izračunati i S4 odma. Znači S4 je ponovo usporeno kretanje, znači pišemo pređeni put za ravnomerno usporeno kretanje, to je početna brzina puta vreme, minus jedna polovina ubrzanje puta vreme na kvadrat. Početna brzina nam je u ovom slučaju V3, vreme smo označili sa T4, ubrzanje ćemo naravno označiti sa A4, koje isto nemamo, ali možemo da ga izračunamo. Znači ubrzanje je V3 minus V4 kroz T4, V4 je 0, V3 imate ovde i T4 imate, evo to je 20 sekundi. Kad sve zamenite, izračunate, dobijate da je A 8 kroz 20 metara kroz sekund na kvadrat. Ovo kad zamenimo i kad sve izračunate, dobijate, kad se zameni, dobijate ovo, sve kad skratite, dobit ćete da je S4 na kraju kad se sve sredi 80 metara. Ovo naravno nije kraj zadatka, jer traži nam se da nađemo ono SU, to je S1 plus S2 plus S3. Evo ovde, kad zamenite, dobijate 360 i tražilo se dodatni pređeni put do momenta kada je telo zaustavljeno. To smo označili sa SU prim i ono je pređeni put dotle plus ovo S4. To kad se izračuna, to je ovih 440 metara. Kao što vidite, ovo je jedan dugačak zadatak, ali nije težak za rešavanje. Naravno, ukoliko umete da sa grafika pročitate vrednosti, a to morate da znate.